dobroveče. Vi koji ste ovde i mi koji smo ovde znamo zbog čega smo došli. Pozdravljam vas u gledalištu. Pozdravljam gledalce prvi malih ekrana. I moja uloga ovde je da ispričam dve, tri rečenice o čoveku koga sam ja, a verujte mi na reč da imam malo ljudi koje sam poštovao u životu, poštovao. Onaj koji nije popio piće sa mojim drugarom Tomom Zdrakovićem, taj nije trebao da pije. Onaj koji nije voleo ženu, ja ovo shvatam kao pozdrav Tomi. Onaj koji nije voleo da, umeo da voli ženu kao Toma, džabe je voleo. I onaj koji nije imao nonšalanci u kocki kad dobija i kad gubi, bolje da je batalio tu đavolu rabotu. Prošlo je skoro nešto više od 1000 dana od smrti mog drugara Tome Zdrakovića, a ja bih dodao da je prošlo i 1000 noći, jer Toma i njemu slični su živjeli više noću nego danju. Čovjek koji nije davao 5 para za karijeru, za novac, jedan put je napisao: dodirnuo sam dno života. A ja bih na kraju samo rekao da je on u našem đavoljem poslu dodirnuo i dugu. Zato sam smio ovde da odamo poštu i poštovanje jedinom čoveku koji je narodnu muziku prebacio u urbane asfaltne ulice, Toma Zdrakovića.